Pored mene je gospodin Novica Dimkovski i vaš kolega je rekao da je to neka srpsko-makedonska kombinacija. Odakle ste vi? Ja sam iz Beograda, živim trenutno i radim, a moji su iz Kumanova, to jest iz Makedonije. Vi ste vozač ili suvozač? Ja sam suvozač, pošto moj auto trenutno nije u ispravnom stanju. Inače vozim 13,5 godina i uglavnom ostavljam prva mesta, ali sad pošto sam suvozač, onda malo je, dečko je malo neiskusniji od mene i tako. Vozilo je onako relativno spremno. Kako se zove kolega vozač? Zoran Radunović, a dobio je ime po konju, oni nekad su konji se zvali tako. I sad je dobio. Dragan. Vidi se da su vozači zaista duhoviti. Kako biste opisali današnji dan u Kamenovu? Inače, da li ste prvi put da li učestvujete ovde u Kamenovu? U Kamenovu sam 3. godina za redom i sve najlepše. Znači, druženje, zezanje, napor, vožnja, staza je teška, kao i svake godine, sve teža i teža, organizacija je sve bolja i bolja. I tako drugo. Nema sve pohvale. U kojoj klasi ste vi vozili? Mi smo u hard klasi. Znači to je teža klasa? Teža klasa, jeste. Ispiti su jači, vozila moraju biti spremnija i tako. Čekrk mora biti jak, brz. Koliko imate obavljenih krugova i koliko onih ispitnih takođe? Ispita specijalnih imamo 1, a krugova imamo 3 za danas. Sutra se nastavlja, potrudit ćemo se da bude još bolje i tako. Što znači da ukoliko imate 1 ispit, vama fale još 2 ispita, je li tako? Tako je, da. Fale 2, nismo stigli danas sve, pošto je bila gužva u startu na stazi i onda smo išli gde je prohodno, gde je slobodno bilo i tako. Postoji li neka ruta na ovoj stazi koja vam je onako bila baš najteža, gde je najviše zapelo? 3. specijalni ispit, veliki je uspon bio, veliko blato, velika voda, malo drveta da se zakačimo, da se vitlamo. Imali smo i problem sa sajlom, sajla nam je pukla 2 puta, pa smo onda na 3 sajle se vukli i nekako smo uspeli to. Ja mislim, ne znam sutra kako će biti nova 2 specijalna ispita, ali za danas je taj bio najteži nama. Kako se trenutno osjećate? Jeste umorni? Osjećam se, malo smo se znojili, malo smo nismo kupali i tako. Umorni smo i tako. Veliko vam hvala i naravno vidimo se sutra i više sreće nego danas. Hvala, sve najbolje takođe vama.